Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu Tehin Sport analizu utakmice. Sada radimo meč koji se upravo završio između Zadra i Partizana, i to Partizan je tada bio gost. Partizan je takođe došao do pobede, tako i vraća taj neki, to jest pokušava da vrati taj neki pobednički niz. Za redom je izgubio tri utakmice u ABA ligi, ako se ne varam jednu u Ligi šampiona, možda grešim, nebitno. Ali evo, protiv Zadra, konačno uspeva da se vrati. 76-69, poprilično težak meč, ceo meč je bio na jednu loptu, neizvesno do samog kraja, ali igrač koji se izdvojio, to je Uroš Luković, je uspeo da donese pobedu Partizanu. Nemam statistiku, iz nekog razloga ne radi sajt ABA lige, tako da ću se baviti nekom alternativnom statistikom i neću spominjati pojedinačne statističke parametre igrača, jer toga nema ovde, već samo timski. Partizan je večeras, ako je opet kažem ova statistika tačna, šutirao jako dobro trojke, i to je jako bitno za igru ovog tima. Partizan od početka sezone živi od trojki, bukvalno. Danas je to pogodio 11 iz 23 pokušaja, što je znači 40, skoro 48%. Za dva poena je bilo tako malo više od 48%, ali kažem generalno, kada Partizan pogađa za tri, Partizan tada dobija, to je 100% sigurno. Ono zašto, znači razlog zbog koga je Partizan i uspeo toliko da pogodi trojki, je svakako i nešto lošija odbrana Zadra. Pre svega, oni nisu ekipa koja se oslanja na odbranu. Njihov trener pokušava, Matulović naravno, pokušava više da sve forsira u napad, da prebaci celu igru u napad, a dok odbrana recimo ostaje dosta slabija sa dosta rupa, iako je danas moram ipak reći delovala dosta bolje nego odbrana Partizana. Kada izuzmemo, opet ću reći, jednog čoveka, a to je Uroš Luković. Kad smo već kod Uroša Lukovića, da nema njega ja ne znam kako bi Partizan preživeo ovaj period. On je čovek koji je bukvalno ceo meč štitio reket, i kada nije bilo njega Partizan je zapravo dosta gubio rezultatski, naravno. Ako se ne varam, on je postigao negde oko 10, ako ne malo više poena, možda 12 poena maksimalno, ali je zato lupio 3-4 brutalne rampe, toliko je dobro čuvao reket, izbacivao je sve njihove playmakere, bekove, sve koji su išli na prodor, oni koji su se ipak usudili na šut, njih izblokirao uvek, dobro je čuvao centre, relativno dobro je čuvao Ivana Marinkovića i zaista odradio fantastičan posao i tako pokazao svim onima koji su na početku sezone pričali zašto će Uroš Luković u Partizanu, nije on kalibar za Partizan, evo upravo govori da je zapravo on jedan od najboljih igrača u Partizanu, koliko god svi to želeli da poreknu. Tražili su crnca, dobili su crnca, ali Urošu Lukoviću. Zaista fantastična njegova partija večeras, i ne samo večeras, već nekoliko kola unazad. I pokazuje naravno da se konačno igrao tim, shvatio taktiku i dobio potpuno poverenje trenera Đikića. Tu je još svakako i Stefan Birčević, koji je danas imao dobru šutersku partiju, lagaće vas pogodio oko 3-4 trojke i imao je dosta opet ofanzivnih skokova i generalno skokova ukupno. Ono što on svaki meč radi, on je zapravo još jedan igrač koji mnogo znači Partizanu zbog tog skoka. Mnogo donosi u skoku svaki meč, i kada ne postigne ne znam koliko poena, on uhvati dosta skokova što u napadu što u odbrani, i to naravno mnogo znači ovom timu. Sa druge strane, solidno je odigrao recimo Andrić, Vrabac je opet bio dobar, on je radio dosta defanzivno. Veličković tu i tamo, neka malo možemo reći lošija njegova partija, što je ipak i razumljivo s obzirom da je imao nekih problema s povredama i bio je po znakom pitanja pred ovaj meč. Robinson takođe nije baš bio na nivou zadatka. Koga još mogu, eto, Karahodić je dobio malo veću šansu, pokazuje agresivnost, ali ne dovoljnu koncentraciju i ne dovoljno skila za nešto više. Treba naravno on još dosta da trenira da bi pokazao nešto više. I naravno, William Hatcher na kraju, eto čisto njega da ne izostavim.
William Hatcher koji zaista igra jako loše partije prethodnih nekoliko kola. Čim je naišao na neke protivnike koji mu ne odgovaraju, čim je malo ispao iz forme, njegove partije su totalno nezapažene. Znači, čak i igra, bukvalno, ponaša se na terenu kao da je igrač suprotnog tima, kao da im, neću kažem, poklanja lopte, naravno ne radi to, to je suludo i razmišljati na taj način, ali loše igre zaista i to naravno od njega ne sme da se očekuje od najplaćenijih igrača ovog tima. Nikako ne sme da se očekuje od nekoga ko zapravo treba da donese ekipi Partizana poenterski. On to ne donosi. To je bilo to što se tiče pojedinačne neke priče. Timski sam otprilike sve rekao što se tiče naravno današnjeg meča u poređenju sa Zadrom. A ovako kada kažemo o Partizanu, odbrana Partizana deluje, pa neću kažem isto, ali slično od početka sezone, kao da se nije mnogo menjalo. Jedino je to što Luković uspeo malo da iskoči u taj neki prvi plan i tako zatvori reket. Dok spoljna linija zaista loše čuva šut za 3 poena, evo danas je i Zadar imao 42% za 3, što je odličan postotak. I mnogo se dopuštaju ti šutevi, dok u napadu recimo, danas dok je Hatcher bio u igri, skoro svaki napad, organizacija, prvo predaja lopta Hatcheru je trajala po 5 do 10 sekundi, zatim Hatcher stoji u mestu 5 sekundi, onda se nešto, naravno kada sračunamo i onih 5 sekundi za prenošenje lopte, pa ostane 5 sekundi do kraja napada, pa dođe do nekog iznuđenog pasa ili šuta i to zaista ne deluje nikako lepo. Dok je Ratković u igri, tu ima dosta izgubljenih lopti, i generalno najbolje sa loptom u rukama deluje Novica Veličković, koliko god možda to čudno zvučalo. Novica koji zaista ima i odličan pregled igre i ball handling za svoju poziciju. Tako da možda i on treba više da uzima loptu u ruke za razliku od ove dvojice. Hatcher naravno nije klasičan playmaker. Ratkovicu eto danas nije toliko išlo u tim izgubljenim loptama, ali generalno on je taj koji bi trebao da bude predvodnik igre, pored Veličkovića. Naredni meč, Partizan igra sa Mega Lexom u subotu u 7 sati, ako se ne varam. Kažem, ne radi sajt ABA lige, tako da i ne mogu da proverim tačno, ali to po nekom sećanju. Tako da, to je bilo to za danas. Pratite nas i dalje, pa do narednog slušanja, sportski pozdrav!